Pre svega, pošto sam čitao komentare, slušao komentare ljudi, a i nije prvi put da se ljudi žale da im se uskraćuje sloboda kretanja na nekim parcelama koje su javnog karaktera, ja moram da kažem samo dve, tri stvari vezano za to. Prvo, znate, pravo svojine nekoga ko znači ima pravo da drži tu stvar, da ju upotrebljava i da tom stvari raspolaže je za mene neprikosnoveno i ono je apsolutno, dakle prema svima. Ukoliko neko jeste vlasnik neke parcele, on ima pravo da tu parcelu lepo ogradi i da jednostavno reguliše kretanje na toj parceli kako on misli da treba. Sa druge strane, moram da kažem i to da je po Ustavu Republike Srbije teritorija Republike Srbije jedinstvena i nedeljiva. Dakle, nema podele na dođoše i starosedeoce i to je po meni apsolutno bez veze, što bi značilo da ja ili vi imamo pravo da odemo u neko turističko atraktivno mesto oko Niša, ako ono postoji uopšte, da kupimo neku parcelu ili vikendicu i da tu budemo neprikosnoveni vlasnici. Treća stvar jeste da ja lično podržavam dolazak svakog ko želi da uredi određeni deo na Staroj planini i mislim da u granicama zakona i dobrog ukusa svi možemo da doprinesemo toj Staroj planini. Sa druge strane, želim da kažem da ukoliko ljudi prolaze na parceli koja je javna svojina ili je javni organ u suvlasničkom delu, apsolutno imaju pravo na to i niko nema pravo da ih uzurpira, niko nema pravo da im se dere, ne daj Bože silu da primenjuje nad njima. Znači, ne postoji taj novac, ne postoji ta moć, niti postoji ta sila, ne meni, nego bilo kom građaninu Pirota, meštanu staroplaninskih sela, da zabranjuje kretanje. Poručujem svima, ja vlasnika ne znam ni kako izgleda, ali poručujem svim vlasnicima parcela da ostalim pravnim i fizičkim licima, Republici Srbiji ili gradu Pirotu, koji je možda titular neke parcele, mogu samo da budu dobri komšije, a nikako da zasnivaju grofovije ili bilo šta na parcelama koje su u javnoj svojini. Dakle, građanima Pirota poručujem da mogu slobodno da se šetaju na parcelama koje su u javnoj svojini i da nemaju nikakvu brigu oko toga i niko ne može da ih spreči u tome.